Творца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым. Ибо единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и же от Отца рожденного прежде всех лет, света от света Бога истина, от Бога истина, рожденно, не сотворено, едино сущно от Своим же всем выше. Snaga i značaj duhovne i državničke moći svetosavske misli zračila je i van granica srednjovekovne Srbije i van vremena kada je nastala. Harmonija sakralnog i svetovnog, kao vladarska filozofija Srbije, od tada postaje uzor za vođenje države u uvek uzburkanom moru političkog života. Putem duhovnih i rodbinskih veza, ta vladarska ideologija bila je utkana i u probuđenu moć Rusije, koja se oslobađala od Tatara. Značajnu ulogu imalo je zakonopravilo, krmčija Svetog Save, koje je srednjovekovnoj Rusiji donosio svetost zakona. Najveći spomenik tog prisustva i značaja bio je monumentalni carski letopis, slikana istorija sveta, koja je rađena u doba iza života Ivana IV. Vasiljevića Silnog, pravog značenja imena Ivan Grozni. U njoj Srbija ima značajno mesto, a svetosavska misao postaje oslonac kulta, koji se stvara posle pada Vizantije, kulta o Moskvi, kao Trećem Rimu. Kult Svetog Save u Rusiji rastao je sa opadanjem moći srpske države i padom moći Vizantije, pod turskom najezdom i usponom Rusije posle suzbijanja tatarske dominacije. Svetosavski državotvorni duh selio se na istok, u Rusiju, nadahnjujući i štiteći svojom svetiteljskom moći Nemanjićkog dalekog rođaka, cara Ivana IV. Vasiljevića Groznog. Duh tradicije, koji je obasjavao Nemanjićku Srbiju, polako se, u doba krize, premeštao prema istoku, da obasja i nadahne jednog cara, koji je stvorio državu uporište tradicije, Svetu Rusiju, Belu Rusiju, za vremena koja dolaze. Svetosavlje je od tada čvrsto ugrađeno u sakralnu dimenziju ruske države. Kasnije, u Srbiji, nikada dovoljno duboko shvaćeno i primenjeno, svetosavlje je postalo istorijska činjenica koja kao da čeka svog nastavljača koji će ga oživeti i primeniti kao vodilju života naše države. Nekoliko vekova kasnije, iz mraka turske okupacije Srbije, pojavio se Sava Vladislavić, Srbin na dvoru Petra Velikog, noseći ideju srpske države do kraja, pokazujući da država živi kroz svoje najbolje ljude. Malo ko se i danas može porediti po opsegu i značaju svog delovanja sa grofom Savom Vladislavićem Raguzinskim, jednim od najznamenitijih Srba kraja 17. i početka 18. veka. Potomak srednjovekovne srpske vlastele, koja se posle kosovskog poraza povukla u Hercegovinu, ovaj autentični srpski aristokrata oličava vrline svoje rase u smutnom vremenu poraza. Njegov životni put ukrstio se na neobičan način sa velikom figurom ruske i evropske istorije, Petrom Velikim. Prekretnički i prosvetiteljski duh njegove vladavine promenio je zauvek lice Rusije. Od Moskovske kneževine napravio je imperiju. Nizom reformi u svim oblastima života uneo je novu dinamiku u odnose tadašnjih evropskih sila. U toj dinamici odnosa odlučivala se i sudbina naše zemlje pod Turcima. Nikada ugaslo sećanje Srba na sjaj svoje srednjovekovne države davalo je snagu za oslobodilačke ratove i ustanke protiv
Otomanske imperije. Za svest kod Rusa o srpskom nerešenom pitanju zaslužan je naročito grof Sava Vladislavić, izdanak značajne srpske vlastelinske porodice, koja se snažno odupirala rastućoj islamizaciji, čuvajući veru i gradeći crkve, oko kojih se kristalizovao nacionalni duh. Grof Sava Vladislavić je jedan od ključnih figura srpske ideje svoga vremena. Sava se kao mladić obreo u Carigradu, u doba kada su se plemići bavili i trgovinom. Dobro poznavanje prilika na porti preporučilo ga je pažnji ruskih poslanika, koji ga ubrzo povezuju sa carem Petrom Velikim. Susret dvojice mladih ljudi bio je presudan i pun uzajamne naklonosti. Sava je u Petru I. video sjajnu i ratobornu figuru Slovenske imperije, kadru da promeni situaciju na Balkanu. Vladislavić je bio otmen i obrazovan čovek, koji je imponovao šarmom i rečitošću. Odlično obavešteno prilikama u Veneciji i Carigradu, brzo se uklopio u ambiciozne planove Petra Velikog. Sava je imao šta da priča sa carem. Sva je prilika da je bio i jedan od osnivača careve tajne obaveštajne službe. Za to je obilato koristio svoju trgovačku mrežu širom Evrope. Savetovao je cara u bici kod Poltave, gde je konačno poražen ratoborni švedski kralj Karlo XII. Nikada ne zaboravljajući srpsko pitanje, sve vreme održava aktivne veze sa ustanicima i našim sveštenstvom. U ruskom pohodu protiv Turske na reci Prut, Sava sinhronizuje aktivnost ustanika u Hercegovini i Crnoj Gori. Kod nas se stvara kult Petra Velikog kao spasioca. Neuspeh sve pravoslavnog pohoda protiv Turske odložio je oslobođenje za čitav vek. Kruna njegove službe na ruskom dvoru je odlazak na teške pregovore o granici sa Kinom po nalogu carice Katarine I, koja je kratko na prestolu posle smrti Petra Velikog 1725. godine. Uspeva da osigura 6000 km dugu granicu, koja skoro neizmenjena traje i danas. U teškim pregovorima, koji su trajali 3 godine, koristi svo svoje diplomatsko umeće. Kartira oblast Sibira zajedno sa Beringom i gradi pogranična utvrđenja. Osniva na granici grad Trojitsko-Savsk i u njemu podiže crkvu posvećenu Svetom Savi Srpskom. Чаю воскресенье мертвых и жизни будущего века. Аминь. Лутамо данас светом као идеолошки бескућници, по рушевинама сурових утопија, parodija sreće, tražeći obrise imperije koja za sada postoji samo u nama. Tražimo savez protiv duha vremena, civilizacije komfora, diktature blagostanja, smrti na kredit. Tražimo našu crkvu i naše carstvo. Putujemo na istok. Nikada nije bilo jasnije nego danas da ono što se zove Zapad nije isto što i Evropa. Čak da su to dve različite i suprotstavljene ideje života. Zapad se pokazao kao civilizacija niskih instinkata materializma, bez svog duhovnog centra, bez ideala. Nikada Evropa nije bila udaljenija od visokih ideala koji su je stvorili. Posrnula, poražena i okupirana, služi konzulima internacionale u sveopštem ratu protiv tradicije koju je sama izgubila.
Mi se nalazimo u vrtlogu neobjavljenog rata, zapada protiv Evrope, rata moderne protiv tradicije, nametljive praznine protiv smisla života. Tradicijsko, mistično jezgro Evrope nalazi se u Rusiji. Zagrljaj Evrope i Azije, tako prirodan, a nikad ostvaren, rađa se u sakralnoj dimenziji nastupajuće nove duhovnosti evroazijskog prostora, prostora Svete Rusije. Sudbina Evrope je nedeljiva od sudbine Rusije. Svako ko poznaje dubine evroazijskog nesvesnog, snagu arhetipova Evroazije o imperiji, moć severnog pola i njihove odraze u tradicijama nacija i rasa, nikada neće prestati da gaji nadu i veru u veliko buđenje. To buđenje će, kaže Aleksandar Dugin, poneti svojom moćnom bujicom sve one koji još uvek dišu posle krvave kupke koju su im priredili bezočni eksperimentatori, uzurpatori simbola i doktrine. Tajna Sibira bila je pred nama. Tradicija nam je govorila davno zaboravljenim jezikom predaka. Tamo je nekada bio naš dom. Tamo je sve naše i počelo. Surovo i veličanstveno. Krv čuva sećanje. Sibir je zemlja hiperborejskog kruga. Izgubljeni horizonti Evrope, okovane maglama kamata, pojavljuju se kao lepa slika dalekog Sibira. Taj zagrljaj Evrope i Azije odigravao se pred nama, oslobađajući duhove kontinenta da nas vode po Svetoj Rusiji. Prostranstvo Sibira sa lakoćom nas prebacuje u dimenziju tradicije i pred našim duhovnim očima pojavljuju se predeli i ljudi koji nam počinju govoriti skrivenim jezikom nevidljivog prisustva, duše tog prostora. S nama u društvu su Konstantin Leontjev, knez Nikolaj Trubetskoj, Pjotr Savicki, Lav Gumiljov, Valentin Rasputin, baron Roman Fjodorović Ungern-Štenberg, koji nam tumače Evroaziju i koji nam mogu pokazati budućnost. Prateći put Save Vladislavića, putovali smo predelima Republike Burjatije u grad Trojitsko-Savsk, današnju Kjahtu, da odamo počast čoveku koji je srpsku duhovnu ikonu podigao visoko na istočnoj granici imperije Trećeg Rima, Rusije i podnebesne imperije, kako su nekada zvali Kinu. Danas je tamo Mongolija. Stižemo do Kjahte, malog grada od 20.000 stanovnika, za koji vreme kao da je stalo. Zamrznuta u prvobitnom obliku, malo se menjala, to jest ideje modernizma nisu previše narušile autentičnu arhitekturu grada. Sve epohe su, reklo bi se, smerom ostavile svoj trag. Čim smo stigli, naši domaćini su nas odveli do Uspenske crkve, jedne od tri najveće crkve u Kjahti, gde su nam sa ponosom pokazali sliku ikonu našega Svetog Save. Tu smo sreli i kjahtinskog sveštenika Olega Matvejeva, koji je živa slika duhovnog preobražaja Rusije. Otac Oleg je bivši sudija i sa velikim entuzijazmom obnavlja verski život u Kjahti. Bili smo gosti Ruskog kulturnog centra Republike Burjatije i grada Kjahte, kao retki Srbi, na proslavi 285 godina od osnivanja grada i 90 godina postojanja Republike Burjatije. Branko Vukomanović, jedan od potomaka Velike loze Vladislavića, koji su ostali na našim prostorima, ima pozvanje da obnovi sećanje na svog velikog pretka i nastavi porodičnu tradiciju služenja srpskoj ideji i obnovi svetosavskog kulta u Rusiji.
Upriličene su tribine i tematski susreti sa dosta gostiju i medijske pažnje. Istorija Kjahte, njena prosveta, putevi razvoja samo su neke od tema. Nije propuštana prilika da se porazgovara sa gostima iz daleke, a bliske i svima znane Srbije, koju u celoj Rusiji, a ovde posebno, poštuju i vole. Nisu krili znatiželju za Srbe i potomka čoveka koji je osnovao njihov grad. Pripreme za proslavu bile su u punom jeku. Jurta, nomadski šator Mongola, brzo se sklapao. Burjati nisu bili daleko od svoje tradicije, svog centra sveta. Svi su se trudili da glavna proslava njihovog grada bude u punom sjaju. Duh spokojnog zajedništva lebdeo je nad trgom. Kao i mi, svoje motive tražio je i mali fotograf. No, действительно, без них, без наших замечательных спонсоров, которые поистине не состоялся бы наш фильм. Jurta je sklopljena i spremna za sutra. Kako je samo tanka opna na jurti, koja deli nebo od ljudi u njoj. I samo mobilno žilište. Ovdašnji muzej čuva sećanja na nomadski život Burjata, mongolskog naroda, koji je naseljavao ovu ogromnu zemlju. Gonjen je misterioznim nemirom svoje rase, na stalni pokret koji je stvarao njihov pogled na svet i način života i sazvežđe njihovih bogova, ostavili su dubok trag na formiranje i ustrojstvo Ruskog carstva. Dan proslave je pred nama. Iz svih krajeva Burjatije iz cele Kjahte slivaju se učesnici i gosti. Zastupljeni su svi delovi zajednice kao organske celine u kojoj svako ima svoje mesto, koje s ponosom i radošću ispoljava. Igre, prizori i pesme imaju uvek neki znak tradicije i patriotizma i evociraju svet i karakter zabave i igara. Sa setom pomislih kako je patriotizam proteran i oklevetan kod nas, dok je ovde lišen svakog cinizma i zluradosti. Zanos i veličina lebde nad nama kao nešto iskreno i prirodno, bez prigovora životu. Postoji i osjeća se magnetska moć tradicije, koja kao sila uspostavlja atmosferu, učvršćuje odnose pojedinaca i zajednice i daje im smisao više vrednosti. Kohezivna sila tradicije postoji dok gledamo ove ljude u svojim običajima i ritualima, koji su ipak preživeli antitradicijski period ruske istorije. Zadržali su u sebi kapacitet ljudi koji pripadaju svetu hijerarhije. Faustovska ideja individualizma i sebičnosti Zapada, koja kao duh vremena nagriza sve, nije toliko korozivno delovala na ljude Istoka,
i na njihovo osjećanje zajednice i viših vrednosti. Radost života zajednice koja se osjeća svedoči da su oslobođeni od pukog ekonomizma života koji je ophrvao i slomio čoveka zapada. Красиво держат строй и гордо шелестят знамена. Комбат и рядовой, единою судьбой мы связаны с тобой, друг мой. Служить России суждено тебе и мне. Служить России, удивительной стране, где солнце новое встает на небе синем. Плечом идут российские войска, и пусть военная дорога нелегка, мы будем верою и правдою служить России. Добрый день, дорогие наши гости. Сегодня у нас большой праздник. Мы вместе с вами отмечаем два больших события. Это исполнилось 285 лет нашему городу, 90 лет нашему Кяхтинскому району. Исполнило се 285 година нашем граду, 90 година нашем району. 1727 године талентовани дипломата Сава Рагузински je после 58 преговора подписао споразум о граници са Кином. Случилось это как раз возле нынешней Кяхты на реке Бури. То се управо овде десило. Овде је мир вечно утврђен, граница постављена. Мы первыми из европейских стран начали торговать с Поднебесной империей. Ми смо први од европских земаља почели да тргујемо са Поднебесном империјом. За следећих 150 година ниједна земља није могла да заклучи такав договор. Первый камень в основании Троицко-Савской крепости. После того Сава е поставио камен темељац тврђаве пред страже према Кину. Есть истинный, славаю на земле.
на сцене стоит потомок. Ovde na sceni stoji potomak Save Raguzinskog, čoveka koji je stvorio Trojsko-Savski, koji je postavio granice između dve imperije. Među Rosijskoj imperiji i Podnebesnoj imperiji. Давайте поприветствуем его. На самом деле, конечно, Кяхта je grad koji ima ne samo rusku, nego i međunarodnu istoriju. Историю не только российского масштаба, но и международного. Svuda smo uživali njihovo puno gostoprimstvo i počast. Lepo je biti Srbin u Rusiji. U ovdašnjem muzeju sačuvan je duh Kjahtinske oblasti iz svih perioda postojanja grada, od osnivanja pa do sovjetskog vremena, od širenja Ruske imperije ka istoku do istorije trgovine sa Kinom. Izgled grada sa utvrđenjem i pograničnim postajama odvojenim od trgova za razmenu dobara vidimo na mnogim gravirama iz vremena posle Save Vladislavića. On je postavio kamen temeljac Trojsko-Savske tvrđave, gde je podignuta crkva posvećena Svetoj Trojici i Svetom Savi Srpskom, oko koje se vremenom formirao grad Trojsko-Savsk kao administrativni i odbrambeni pogranični centar. Trgovina se obavljala u susednom naselju Kjahtinska Sloboda, gde su boravili ruski trgovci. Preko granice, u naselju Majmačin, boravili su kineski trgovci sa svojom robom. Sva tri naselja činila su jednu celinu, koja od 1934. godine nosi zajednički naziv Kjahta. Kjahta je bila centar trgovine Ruske i Kineske imperije, robne razmene Evrope i Azije. Kjahtu su nekada zvali ruskom prestonicom čaja, zlatnim vratima Rusije i Venecijom na pesku, gde su mesto lađa prolazili karavani natovarenih kamila. Rusi su uglavnom prodavali krzna, tekstil, stoku, kožu, razna oruđa, a Kinezi su donosili svilu, pamuk, čaj, porcelan, pirinač, začine. Velika skladišta robe bila su u Kjahti, kao i manufakture za preradu i pakovanje čaja, kože i tekstila. Ovo je bio jedan od najbogatijih gradova Rusije. Kažu da je u 19. veku od 25 milionera Rusije, njih 20 bilo iz Kjahte. Na fotografijama se može videti izgled grada i način života ljudi. Bogatstvo je donosilo udobnost i lepotu života provincije, refleks društvenog života prestonice. Sudbine mnogih istorijskih značajnih ljudi doticale su Kjahtu. Grupa prognanih i kažnjenih dekabrista, nosilaca promena koje su zahvatile Evropu i Rusiju, posle Napoleonovskih ratova, boravila je u ovom gradu. Braća Bestužev, najpoznatiji među njima, davali su tom društvenom životu grada. Rađala se i sazrevala ruska buržoazija sa svojim anti-aristokratskim impulsima, karakterističnim za Evropu 18. i 19. veka, koji će polako, ali sigurno, dovesti do sloma Ruskog carstva i do Oktobarske revolucije. Kao stalno poprište borbe između modernizma i tradicije, Rusija je preskupo plaćala kad god se odricala od svoje aristokratske, državotvorne i tradicionalne vertikale. I dok gledam, gotovo čehovljevski setne prizore sa fotografija, sećam se Konstantina Leontijeva, velikog ruskog mislioca tradicije, koji za prosvetiteljski moderne antireligiozne tendencije iz Evrope kaže da su pogubne za religiju, za državnost i čak za estetiku samog života, jer bez mistike i religiozne harmonije, bez uzvišene i surove državnosti i bez blistavog i dobro uređenog plemstva, kakva će u životu biti poezija?
Neće li to biti poezija opšte, racionalne, malograđanske sreće? Kako su danas samo istinite proročke reči ovoga čoveka, velikog mislioca Evroazije, koji je budućnost Rusije video u religioznoj i aristokratskoj državi okrenutoj vrednostima Velikog Istoka? Zapadne ideje sveopšte jednakosti tumačio je kao veliki pad Evrope. Konformistička dimenzija srednje klase, njen slatki san, bila je univerzalni instrument globalne destrukcije. Leontijev se gorko pitao, zar celokupna istorija sveta, sve religije, sva herojstva i ratovi služe da bi buržuj spokojno čitao novine u salonu? Kjahta je bila početna i krajna tačka mnogim istraživačima Centralne Azije, Mongolije i Kine, kao što su Prževaljski, Obručev, Kozlov, Cibikov i drugi. Važnu ulogu u očuvanju evroazijskog duha Kjahte igra i muzej koji nosi ime akademika, geografa, geologa i pisca Vladimira Afanasijevića Obručeva. On je i značajni predstavnik kontinentalnog pravca književnog žanra naučne fantastike, kao pisac čuvene Plutonije. Bogate su zbirke arheoloških, geoloških, botaničkih, zooloških i drugih istraživanja, kao i zbirke predmeta kulturno-istorijskog života Srednje Azije, Mongolije i Kine, od religioznih predmeta do onih iz svakodnevnog života. Građanski salon sa mnogo neobičnih predmeta, kao što je ova muzička kutija sa promenljivim slikama, dospela iz Kine, kao da sažima egzotični život građanske klase 19. veka. Značajan je i književni fond muzeja, kao i arhiv, koji je pun dokumenata do revolucionarnog života Burjatije.
Ovi fondovi pružaju velike mogućnosti umetničko-naučnog istraživanja ovog osobenog dela Sibira. Kultura čaja je obeležila kjahtu. Ceremonija čaja u drevnoj Kini je oslikavala jedinstvo neba i zemlje, put ka harmoniji naše duše. Ovde možemo pratiti istoriju ovog napitka, od proizvodnje, prerade, sortiranja, testiranja, skladištenja, do kulture i rituala pijenja, koji daje osobenu aromu društvenim odnosima u Rusiji. Sava Vladislavić kreće u Kinu sa svitom odabranih ljudi. Samo put do granice je trajao pola godine. Posle trogodišnjeg boravka, napornih pregovora i dvorskih peripetija, potpisan je Kjahtinski ugovor o granici, koji garantuje mir i uspostavlja odnose između dva carstva. Geodeti Savini kartirali su i snimili pograničnu zonu, stvarajući mapu koja uz manje izmene traje sve do danas. Tri veka nazad veliki gospodarstveni deitelj Rusije Sava Vladislavić Raguzinski predstavljao... Pre tri veka veliki ruski državnik Sava Raguzinski predstavljao je Rusku imperiju u pregovorima sa istočnim susedom, Kineskom imperijom, pod nebesnom, kako su je zvali. Tada je Rusija bila toliko jaka da je mogla sebi da postavi takav zadatak. За плечами, за спиной Савы Рагузинского стояла За леđima Савы Рагузинског стояла је империја, козаштво и најважнији руски људи који су населили Сибир и далеки исток. Русија је тим преговорима остварила територијална проширење на свим неподељеним местима. Ово је био резултат 30 напорних конференција koje je morao održati Sava Vladislavić sa tvrdoglavim kineskim ministrima. Ali on je pobedio i nova mapa je bila gotova. Svi pisci tvrde da se bez energije Save Vladislavića do ugovora i ne bi moglo doći. Ruski pisci smatraju kako je grof Sava ostavio u Rusiji spomen umnog ministra i diplomate i da takav spomen nije dotle ostavio ni jedan poslanik evropskih država u Kini. Mi считаем, što je to bio istorijski moment. Mi smatramo da je to istorijski trenutak. Zahvaljujući tom dogovoru, naši preci su nam ostavili ogroman prelepi Sibir i daleki istok. Sa ovog velikog puta, Sava Vladislavić docnije podnosi izveštaj carici Ani Joanovnoj, kao posebno delo pod naslovom Tajna informacija o snazi i stanju kineske države. Kod carice je bio u audijenciji 1731. godine. Osmelio sam se da vašem carskom veličanstvu, kaže autor u posveti, predočim ovu knjižicu koja je mojih ruku delo i koja sadrži ono što sam za vreme boravka u Pekingu i na granici mogao javno da čujem i tajno da pohodim, koja u sebi sadrži jednim delom sled istorijskih zbivanja, a drugim delom tajnu informaciju o snazi i stanju kineske države i o situaciji u pograničnom području između dvaju carstava, sve se uzdajući da rečena knjižica za carstvo koje ima sreću da ste mu vi na čelu, danas i u buduće, može biti od koristi. Eta хорошо i vigadna našemu gospodarstvu i narodu našemu. Не ладится у нас торговые отношения с новым китайским императором. А посему повелеваю сформировать новое посольство. Возглавлять его будет Савва Лукич Владиславович Рагузинский. Направить миссию в Китай. У исто време он тражи да му се изда похвална грамата za njegovo verno ispunjenje poverene mu misije u Kini, zbog njegove radosti i večnog primjera potomstvu.
Государыня, честной народ, в мыслях слышу я звон колоколен, шум торговый в гостином дворе. Укажу место я самолично для торговых палат и складов. Город выстрою я преотлично. Grof Vladislavić je već dobio orden Aleksandra Nevskog kao i čin tajnog savjetnika. Vladislavić je od ruskog dvora bio izdašno nagrađivan, što govori o njegovim velikim zaslugama. Carski dvorci u Moskvi i Petrogradu, kao i više posjeda koje je dobio, samo su deo Savinog bogatstva i ugleda koji je uživao na dvoru. Veliki Sava Raguzinski, ogromni poklon nam je dao. Učinio je podvig ispolinski, podigao je grad kao hram. Nad pesnikovom zahvalnošću reka vremena nema vlast. Opevaćemo čoveka i ovaj grad za sva vremena ispred nas. Sava Vladislavić je utvrdio granicu Rusije prema Kini i time se konačno zaokružila istočna geopolitička priroda Ruskog carstva, koju su kasnije upečatljivo definisali nadahnuti mislioci Evroazije, kao što su Pjotr Savitski, knez Nikolaj Trubetskoj, Lav Gumiljov, Aleksandar Dugin i mnogi drugi, uvijek u svom vremenu tražeći ono što je konstantno, ono što je večno rusko. Ruski predeli, izrazito kontinentalnog središnjeg karaktera, određuju i geopolitički karakter Ruske imperije. Kombinacija evropske šume i azijske stepe je od fundamentalnog značaja. Ona daje poseban pečat toj originalnoj sintezi, što nadrasta svoje delove i što ima svoju sopstvenu logiku i meru. Pjotr Savitski posebno ističe važnost ideokratije kao formativnog impulsa državotvornosti Ruske imperije. Ideokratija podrazumeva nepragmatični, nematerijalni i nekomercijalni prilaz državnom uređenju, njegovu sakralnu dimenziju. Knez Nikolaj Trubetskoj ističe važnost nasljeđa Džingiskanove imperije za Rusiju, to jest važnost religioznog imperativa koji svet doživljava kao poredak u kome sve ima svoje božanskom voljom utvrđeno mesto povezano s dužnošću, s obavezom. Emanacija takvih shvatanja o božanskom poreklu zemaljskog poretka bio je baron Roman Fjodorović Ungern Sternberg, koji je predvodio Belu azijsku konjičku diviziju u posljednjem velikom sukobu za vreme propasti Ruskog carstva u građanskom ratu. U njegovoj ličnosti i životnom putu vaskrsla je tajna Sibira i blistava ideja nove Evroazije. Oslobodio je Mongoliju od Kineza i uspostavio monarhiju kao početak stvaranja Evroazijske imperije. Želeo je da oslobodi Rusiju od revolucije bolševika, koju je video kao posljedicu dekadentne zapadne kulture, što revolucijama i rukovodi u ratu protiv aristokratskog istoka. Surovi Don Kihot tradicije, Ungern Khan bio je posljednji avatar boga rata, rata protiv sveta bez boga. Valja pomenuti da je u njegovoj diviziji bilo i Srba, Dragović, Horvat, Bakić sa svojim jedinicama. Protiv njih, na ovim prostorima, na strani crvenih, borio se i legendarni potonji maršal Konstantin Konstantinović Rokosovski, kasnije heroj Velikog otadžbinskog rata. Tragedija Rusije je što su najbolji bili na obe strane. Naglasivši istočnu komponentu ruskog geopolitičkog prostora, mislioci Evroazije su ukazali da preko Sibira vodi put Rusije ka njenoj suštini, njenom sakralnom centru. To bi značilo, smatra Dugin, oslobađanje ruske svesti od ateističkog, utilitarnog i racionalnog konteksta,
već odavno jalove evropske kulture. Lav Gumiljov, govoreći o etnogenezi i pasioniranosti, kao da predviđa pojavu jedne nove elite, novih kšatrija, za novo doba, kroz pasionirani podsticaj. To je neobjašnjivi izliv sinhronizovane duhovne i biološke energije koja u dinamičnom zanosu iznenada pokreće i menja tromi uhodani tok istorije, zamorenih starih konstrukcija, sažimajući iskustva prethodnih i gradeći nove dinamične strukture imperije Evroazije. Ako bi tražili sliku onoga što podrazumeva pojam Evroazija, to bi mogla biti kjahta. Karakteristični oblik grada u nedrima Azije pomalo deluje kao muzej i kjahta pripada grupi istorijskih gradova Rusije i kao takva predstavlja privlačnu turističku destinaciju. Grad Kjahta vhodi u čisla 40 malih istorijskih gradov Rusijske federacije. Idet veliko razvitje od imena kak pograničnog forposta. Grad Kjahta, jedan je od 40 malih istorijskih gradova naše federacije. On je predstraža prema Kini. Mi smo učesnici programa razvoja turizma, autoturizma. Sredstva na строительство нового пункта пропуска и строительство инфраструктуры для razvitje imena gostiničnih kompleksov. Ja думаю, što sve turiste... Gradi se novi propusni punkt i hotelski kompleks na granici. Mi ćemo za 3 godine realizovati program. Ulice Kjahte izuzev glavne su od sabijenog peska. Nekada su bile popločane drvenim kockama. Drvo je osnovni građevinski materijal i suv vazduh doprinosi njegovoj dugotrajnosti. Ranije su se gradili zidovi između kuća koji su sprečavali širenje čestih požara. Drvena ornamentika na kućama je ono što najviše doprinosi prisnosti i lepoti Kjahte. Neobične kombinacije boja kao da odražavaju originalnost etničkog sastava Burjatije i lepotu sibirskog podneblja. Ulica na periferiji koja je nekada bila glavna gleda pravo ka granici sa Mongolijom. Privukla je našu pažnju. Period socijalističkog nemara prema tradiciji bio je svuda prisutan. Naš domaćin, Oleg Soboljev, poželeo je da se slikamo sa zastavom. Tu, u blizini, bio je i dom porodice Lušnikov. Samo fotografije pamte nekadašnji bogati dom ove ugledne porodice, koja je davala podsticaj društvenom životu Kjahte. Tu su se održavale literarne večeri i kuća je bila stecište mnogih umetnika i istraživača. Negovao se evropski stil života. Značaj Kjahte opada posle opijumskih ratova Kine i Britanske imperije, kada su brodovi preuzeli prevoz robe preko novoizgrađenog Suetskog kanala. Opijumski rat protiv Kine još jednom je pokazao svu brutalnost britanske plutokratske kolonijalne politike devastacije. Veliki čajni put je projekat obnavljanja privrednih veza sa azijskim zemljama, kao i zemljama dalekog istoka. Pored razvoja trgovine, putne infrastrukture i turizma, ozbiljno se planira povratak agraru i razvoju proizvodnje zdrave hrane na obnovljenoj tradiciji malih seoskih gazdinstava. Здесь климат может быть не такой мягкий, как там в Европе, но тем не менее это
Ovde klima nije možda tako meka kao u Evropi, pa ipak je dobra, zemlja je lepa. Mi je volimo i hoćemo da ljudi budu srećni upravo ovde, a ne samo u gradovima. I ne obavezno u gradah. Od u nas je partijni projekt, od Jedinoj Rosiji. Mi, Jedinstvena Rusija, imamo partijski plan razvoja, očuvanje i razvoj malih sela. I mi nikada ne bismo mogli da ga osmislimo da naši farmeri nisu išli u stepu i pravili tamo svoje farme, gajili stoku, ovce. Oni proizvode izuzetne proizvode, sve bez hemije, hormona. Naši farmeri proizvode odlično meso upravo u stepi, tamo gde je čista priroda. Tamo se grade lepe, dobre kuće sa svim uslovima, uključujući i internet. Ja u tome vidim snagu. U tim malim selima, gde živi po nekoliko porodica, mi hoćemo da se tu naprave porodična imanja koja bi se nasleđivala, da svako zna svoje korene, gde je bio deda, tu da bude i unuk, i da to bude zauvek njihova, ruska zemlja. Sibir je ogromna zemlja i bez mnogo ljudi, ali suvišna zemlja ne postoji, pogotovo ne sopstvena zemlja. Beli vrhovi kjahtinskih crkava dominiraju gradom. Inače, kjahta na burjatskom znači Božji grad. Velika crkva Vaskrsenja Hristovog, prva na koju nailazi putnik sa istoka, svojom belinom i veličinom govorila je o moći i lepoti Ruskog carstva. Trojska crkva u centru grada, građena nedaleko od prvobitne drvene crkve, koju je osnovao grof Sava Vladislavić, rađena u stilu sibirskog baroka, nosila je na sebi ožiljke burnog vremena ateizma i skrnavljenja. Na kraju zemlje Sibirskoj, v Забайкалье на песках, стоит древний город Кяхта, бывший град Троицко-Савск. Да тебя создал царь Петр, твой родной брат Петербург. Он взмахнул крылами в небо, ты ж в забытие впала вмиг. Нет, конечно же, не сразу, погасили твой расцвет, но запомнишь ты надолго, как кошмарный страшный сон, когда церкви разрушали стаи преданных ворон. Ах, сколько было над тобою златоглавых куполов и плывущей над долиной гордый звон колоколов. Нет же надо все разрушить, ведь на свете Бога нет. Из церквей конюшни сделать, где-то даже туалет. На краю земли сибирской, в Забайкалье на песках, вместо храмов белоснежных, кочегарок дымный смрад. На краю земли сибирской, в Забайкалье на песках, вместо храмов белоснежных, кочегарок дымный ад. Branko Vladislavić uručuje gradu Kjahti ikonu Svetog Save Srpskog. Vaš grad, Trojicko-Savsk, ne naziva se tako po Savi Vladislaviću, već po velikom srpskom svecu, Svetom Savi. Дорогие Троицко-Савсци, я хочу сказать, что... Dragi građani Trojicko-Savska, hteo bih da vam kažem da ova ikona nije moja odluka, već je to volja Božja. To je veliki blagoslov za vas i vaš sveti grad. Hvala. Sava Sirski je osnovatelj cele pravoslavne crkve. Sava Sirski. Sveti Sava Srpski je osnivač cele Srpske pravoslavne crkve. Bio je prvi arhijepiskop Srbije. Prvo je bio prestolonaslednik prestola Nemanjića,
koga je monah Hilarion pozvao da ode u ruski manastir Pantelejmon na Svetoj gori da primi postrig. Otac Matvejev čita posvetu, dar porodice Vladislavić Vukomanović, i zahvaljuje. Ova savremena ikona povezuje nas sa drevnom istorijom i seća nas ko je za nas Sava Srpski. Najti od eto malinko mjesto, koje se ovdje naziva Kjahta. Znači, u to malo mesto koje se sad naziva Kjahta, a u prošlosti veliki trgovački centar Rusije, Trojicko-Savsk, Branko Vukomanović je došao, doneo ikonu i hiljade ljudi koji su stajali na najvećem trgu Kjahte pozdravili su ga i bili mu zahvalni. I nama danas, kad Rusija sakuplja snagu da ponovo postane jaka i moćna, da može da ima svoju reč u svetu, to je jako važno. Važan je taj drugarski signal koji stiže iz Srbije. U Veliku crkvu Vaskrsenja Hristovog stiže ikona Svetog Save, na kojoj je i čestica njegovih moštiju, simbolički vaskrsavajući kult našeg sveca u ovom delu Rusije. Poštovanjem zakonopravila ili krmčije Svetog Save, koji se često prepisivao, pokazivala se težnja za simfonijom duhovne i svetovne vlasti u oslobođenim kneževinama Rusije. Mnogo je prebeglica iz Srbije posle turskog osvajanja stizalo u Rusiju. Bilo je tu ljudi iz plemstva, ljudi od pera, prepisivača, monaha, neimara, koji su doprinosili širenju ugleda srpskog svetitelja i svetorodne Loze Nemanjića. Prepisivana su žitija Svetog Save i on je polako ulazio u manastirske tipike i mesecoslove. Religiozni žar jačao je u Rusiji i sve više je ona postajala naslednica Vizantije, a Moskva je smatrana Trećim Rimom. Ne mali udeo u tome igrao je i državotvorni karakter svetosavskog i nemanjičkog nasleđa, dostigavši svoj vrhunac u doba Ivana IV. Vasiljevića, kada je stvoren letopisni svod, slikana istorija sveta, u kome se nalazi i rodoslov srpskih despota. Jelena Glinska, majka Ivanova, bila je po majci Ani Jakšić od roda Nemanjića. U njeno vreme zidanje Kremaljskog dvora bilo je ubrzano i udareni su temelji nove imperije, koju je njen sin stvorio. Uz stalnu opasnost od boljarske podele, obasjan religioznom svetlošću Svetoga Save, Ivan IV. Vasiljević Grozni, odlučno i čvrstom rukom, Moskovsku kneževinu pretvara u carstvo. Osvaja Kazanjski i Astrahanski kaganat i pripaja Sibir carstvu. U brizi da Kremaljski dvor i crkva budu ogledalo carstva, lično se brine o živopisima u Arhangelskom saboru i čini ga saborom predaka, u ime kojih vlada Rusijom. Svi ruski prethodni vladari su oslikani u punom sjaju, u naosu crkve. Među njima se nalaze i dva srpska monaha, dva serbska čudotvorca, Sveti Simeon i Sveti Sava. Na duhovnim stubovima Ruske imperije. Ivan IV. Je tom titulom Serbski čudotvorci na ovakvom mestu hteo da iskaže duboku carsku zahvalnost svetitelju pod čiju zaštitu se stavio tokom kneževskog doba i u doba stvaranja Ruskog carstva. Svestan važnosti svetosavskog kulta, i grof Sava Vladislavić dva veka kasnije obnavlja ga i učvršćuje na istočnoj granici, gradeći crkvu u srcu Trojicko-Savske tvrđave, posvećenu serbskom čudotvorcu. To duhovno orođavanje srpskih i ruskih svetaca ima zavetni karakter i u temelju je vladarske ideologije Ruskog carstva.
Zato je povratak duhovnosti znak jačanja državne strukture, njene moći, jer odražava večnu hijerarhiju božanskih i svetovnih sila. Собор заложен в 1812 году, в год победы над Наполеоном. Но это не первый Троицкий собор. Та церковь начала да се гради 1812. У част победе над Наполеоном. Освещен је 1817. године. Али то није прва Троицка црква. 200 метров ту сторону, тут 200 metara odavde, preko reke, tamo gde su sad prodavnice, bila je mala drvena crkva koja je sagrađena iste godine kad je osnovan i grad. U njoj je bio deo posvećen Savi Srpskom. Ona se u 18. veku od starosti srušila. Это огромный такой духовный памятник. Это была гордость Восточной Сибири. В нашем Троицком соборе Тай огромный духовный спомник был е гордость Сибира. Ту се налазила чудотворна икона Богородица, која се моли за грешне. Она је на чудесан начин дошла код нас почетком 19. века и овде је ноге исцерила. Когда этот собор был построен, был трехпредельный. Kada je ova crkva bila izgrađena, bila je iz tri dela. Glavni je Trojski, drugi Roždestva Bogorodice i treći Petra i Pavla. A kad se bogati trgovac Simčin, kome je sin bio bolestan, sa celom porodicom pomolio pred tom ikonom, sin je ozdravio. Nije bilo 11 djetej, sin jedinstveni. U čast toga čuda, Simčin je sagradio još dva dela. Jedan je posvećen Bogorodici koja se moli za grešne i drugi svetitelju Inokentiju Irkutskom, našem sibirskom svecu. Tako je u malom gradu stajala veličanstvena crkva iz pet delova. Как говорится, в нашей стране настало известное советское время. В 30-е годы собор был закрыт, да, как нас вождь Ленин учил в свое время. Фраза Маркса «Религия – опиум народа» – коренной камень нашего отношения к религии. Али у советско время, по Лениновом гесту, религия е опиум за народ. Обмана и оправдание эксплуататора. Церкви не су били потребны. Церква се затвара. До 60-х година 20-го века бар је сачувала свой изгляд, а онда је било неколико пожара. Своевременно, како се прича, по подацима из областног музеја, овде у звонику церкве је било Фукоово клатно. Jedno je bilo u Parizu, u crkvi Notre-Dame, a drugo ovde kod nas. Pokazivalo je da je zemlja okrugla. Kad je 1996. godine posljednji put gorelo, ja sam gledao dim i pomislio da ću verovatno moći jednog dana da je renoviram.
Но потом так получилось, что меня перевели на 10 лет в Улан-Удэ, в столицу нашей республики. Я был там старшим священнослужителем. А потом, я когда уезжал... Когда сам odlazio, obećao sam bakama da ću se vratiti i tako se i desilo. Poslali su me na 10 godina u Ulan-Ude, ali evo, vratio sam se i kod nas već dve crkve rade i čekam da ovu renoviramo. Один такой солидный, богатый человек России нам спонсирует проектные разработки, так сказать, деньги. Тут скоро у нас, даст Бог, родится проект, потом мы вводим какую-то федеральную программу реставрации, потом есть основания, что нам будет федеральное финансирование. То есть перспективы такие нормальные. То есть вот если, скажем... Imamo već спонзора. Перспективы су да за 5-10 година буде нова црква. Дай Бог, что вот так получилось. Но пока, говорится, по грехам нашим вот так, что имеем, как говорится. Вот можете там снять с той стороны, вот с западной стороны, там все, учились стрелять, там пули. Со западной стороны церкви пуцали су у зид церкви, пуцали су у Бога. Святое место превратили, так сказать, место, где пьяницы вино распивали, к сожалению. То је место где су долазили пијанице, наркомани, краве су улазиле, хулигани су све загадили. То је све било нормално. Сада је ситуација другачија. Овакав храм у Источном Сибиру није постојао по размерама, по богатству, по украсима. То је доказ богате духовне историје Кјахте. Не кажу случајно, Кјахта је Москва на истоку. Для самих сербов очень удивительный факт о том, что где-то Ja mislim da je za Srbe veoma prijatna činjenica da je negde u Sibiru postojala crkva Save Srpskog. Kupola Svetotrojičkog sabora nedostaje na nebu Kjahte. Crkva Svete Trojice bila je kao beli duh koji će ponovo sijati i držati nebo nad Rusijom, vaskrslom i moćnom. Napravili smo projektnu dokumentaciju za restauraciju Trojičke crkve, koja je, nažalost, sada u ruiniranom stanju. Nadam se da ćemo uspjeti da dobijemo pomoć države i da renoviramo crkvu, da se ona preporodi. Odavno se bavimo pitanjem postavljanja spomenika našem osnivaču, i verujem da ćemo taj projekat također realizovati. Sudbe Srbije i Rusije, na moj zgled, nerazrivno svezane. Sudbine Srba i Rusa su, prema mom mišljenju, neraskidivo povezane. To su dve pravoslavne države, koje su uvek podržavale jedna drugu u mnogim teškim trenucima. U 20. veku desila se geopolitička katastrofa i ruskog i srpskog naroda. Sovjetski savez, to je Velika Rusija, koja se sastojala iz 15 republika, raspao se. I Rusija je ostala samo kao Ruska federacija. Rusijska federativna socijalistička republika. Zatim, kada prishodili tragičke sabitije u Jugoslaviji, Rusija nije smogla... Zatim, kada su se događali tragični događaji u Jugoslaviji, Rusija nije mogla da podrži Srbe onako kako je trebalo. Rezultat je da je Srbija ostala sama, a da nema Jugoslavije. Ja pomijem kako je potresenje. U mnja je znakomi Srbi. Ja s njimi srećao sam u Moskvi. Eto, druzija mojih druzij. Ja osjećam da Srbi imaju ogromnu energiju, da postoji nepristajanje na situaciju koja se stvorila u njihovoj zemlji.
тем обстоятельствам, которые вот сложились в их стране. И я уверен, что вот благодаря вот этим связям, благодаря и захвалюючи этим, нашим приятельству, вот внутрішньої уверенности, наши народы будут в будущности иметь достойное место в свете. В мире и в будущем. Naši domaćini su nas odveli do reke Čikoj, na čijoj obali su dvoje mladih gradili svoj dom. U njihovoj konobi, uz zdravice i pesme, osjećali smo toplinu Sibira. Sve manje sam ovdje bio gost. Gledajući u rajsku lepotu predela, setih se velikog pisca, pesnika Sibira, Valentina Rasputina, koji je dramu nestanka sela i skrnavljenja lepote prirode video kao posljedicu industrializacije poljoprivrede i univerzalnog sukoba rušilačkog, urbanog, atlantističkog duha grada sa agrarnim i tradicionalnim duhom kontinenta. Gorki i zastrašujući su njegovi uvidi o bolesnom duhu modernog sveta, otkrivajući da su korporativni kapitalizam i sovjetska represija samo dva lica jednog te istog zla. Ideje progresa i materializma. Priroda je za njega svetilište, veza između čoveka i Boga. Po okolnim brdima nekada je bilo mnogo budističkih hramova, dacana, koji su ovaj region činili jedinstvenim duhovnim mestom. Osobenost svog duhovnog prostora Burjatija duguje ovom retkom susretu dveju velikih tradicionalnih religija, pravoslavlja i budizma. Sutradan, naši domaćini nas odvedoše na Bajkal, najveće jezero na svetu. Tu obiđo smo veliki Posoljski manastir, koji obnavlja duhovni život Zabajkalja, zamro tokom dugih godina ateizma. Rilke ove reči da je Rusija jedina zemlja na svetu koja se graniči s Bogom, ovde zaista sijaju. Nezamisliva je Rusija bez religioznog zanosa. Pribiraju se duhovi. Od krhotina se pravi celina. Vidaju se rane smutnog doba sovjetskog perioda. Obnavljaju se duhovni centri. Likovi svete carske porodice svuda su nas pratili. Monarh, kao svešteni simbol, kao sveti lik pred kojim se moli, bio je predstavnik drugog, višeg sveta. Obišli smo još jedan važan manastir na povratku u Ulan-Ude. Selenginski manastir, značajan verski i prosvetni centar sa nekada velikom bibliotekom. Pamti se i poseta Save Vladislavića dok se stvarala granica sa Kinom. Svetotrojski Selenginski manastir, koji nalazi za Bajkalom, on je stariji. Naš Svetotrojski Selenginski manastir, koji se nalazi iza Bajkala, je najstariji duhovni objekat Burjatije i istovremeno pravoslavna kolevka našeg naroda. Osnovan je 1681. godine i mnogo godina opstaje na raskrsnici severa i juga, zapada i istoka. Dorog, skažem tako, naših zemelj severa na jug, zapada na vostok, on javljался mjestom gdje je proježdjalo oči mnogo značajnih ljudi. Tu su prolazili svi koji su išli u Kinu, svi ambasadori Rusije koji su išli u Kinu, ovdje su se zaustavljali. Morao je i Sava tu da zastane, jer su daleko bila druga konačišta i pravoslavni hramovi, i mi vjerujemo da je ovdje bio bar dan ili dva, pa je tek onda otišao da rešava najvažnije pitanje tadašnje Rusije. Ugovor je za vekove učvrstio granicu sa Kinom.
Uvereni smo da će istoričari potvrditi da je Sava ovde bio i molio se, možda se čak i pričestio. Ovde je bio i jak sinološki centar, mesto proučavanja kineske kulture. Sava Vladislavić je znatno doprineo i razvoju misionarske uloge pravoslavne crkve u Kini. Dok čekamo avion za Moskvu, veče provodimo u Ulan-Udeu, glavnom gradu Burjatije. Videsmo buđenje nove Rusije, još uvek pod krhotinama najvećeg vivo eksperimenta lakrdije zemaljskog raja. Prisustujemo buđenju sila tradicije, svojevrsnoj konzervativnoj revoluciji, pasioniranoj ruskoj energiji Evroazije. Evroazija je danas posljednji bastion prave Evrope. Sava Vladislavić je za nas uzor čoveka države, kao najvažnije tvorevine, svetinje, okvira sveukupnog života, van koje kao narod ne postojimo, a sa kojom smo sve. Sava Vladislavić ostaje i kao uzor Srbina koji, pomažući Rusiji, pomaže i srpstvu, koji razume događaje u svetu i zna šta brani. A Rusija, kao trezor zaboravljene veličine Evrope, braneći sebe od smrtonosnog duha Zapada, brani svoj božanski beli zavet.